imamo i 6,5 milijardi dinara suficit u avgustu, tako da nam je suficit veći od 66 milijardi do sada, dakle 570 miliona evra, to je neočekivano jer je trebalo da bude negde na nivou predviđeni bio deficit po budžetu i po dogovoru sa MMF-om za avgust od 5 milijardi, mi smo u plusu 6,5. Dakle, umesto da budemo u minusu oko 700 miliona evra, mi smo u plusu oko 570 miliona evra do ovog trenutka. Sa svim vraćenim kamatama, da nigde nikome ništa ne dugujemo, da nam ništa ni za dane kasnije, ni jedno plaćanje, ni jedna penzija, ni jedna plata,